To je i Rako Đurović, koga izuzetno cenim, čiju ćemo izjavu danas objaviti, takođe se pitao, zar u prvoj ligi nema tih mladih sudija kvalitetnih koji bi sudili mečeve prve lige? Odjednom, taj Dalibor Manojlović je upao da sudi u Lazarevcu. Evo sada Danilo Grujić. Sada će sutra, evo najave moje i sumnjičenje, sutra će u Dobanovcu suditi utakmicu Budućnost Radnički Anđelovski. Sudija koji je toliko zla naneo Radničkom iz Pirota, ja ću danas postaviti neke detalje, da prosto ne mogu da verujem da ljudi nastavljaju istim načinom. Znate kako, mi smo došli u situaciju da više niko u fudbalu i ne priča i baš zbog toga mi možemo objektivno da sumnjamo da fudbal ovde više i ne postoji. Zapravo samo formalno postoji. Danas više niko ne govori o tome da li će igrači neke ekipe biti kompletni, da li će neki igrači možda pauzirati zbog kartona. Danas se samo isključivo govori o tome ko će suditi utakmicu. To je naš najveći poraz. Sudijska organizacija definitivno ne funkcioniše na način na koji bi trebala da funkcioniše. Ima jako puno propusta, ima jako puno problema. Ne znam zašto je Savez u toj meri pasivan i ne reaguje da neke stvari izmeni, ali definitivno uvek ste greške ponavljaju kod koristi studija. Tako da kada treba da se igra neka futbolska utakmica, uglavnom svi prvo idu da vide na sajt Saveza ko je legiran za služenje, pa tek onda se priča utakmica. A zapravo to je naš poraz. Naš najveći poraz je zato što više su futbol ovde ne priča. Isključivo se priča o tome da li će neko biti sudija ili neće, da li će biti regularno ili neće. Pa dobro, jer oni na kraju ispostavi se i odlučuju utakmicu. Gospodine Poledica, vama mnogo hvala. Mlad ste čovek, krenuli ste u ovu borbu, ja bih rekao, u poslednjem trenutku. Od 2009. ste predsednik sindikata Nezavisnost. Imate našu podršku, ako vam to nešto znači. Fudbalski Pirot, Radnički je čista obraza igrao tokom ovog prvenstva i evo zbog toga ja imam obraza da vas na ovakav način pozovem da razgovaram. Hvala vam na lepim rečima. Imao sam sreću kao igrač svojevremeno da sa borcem igram u Pirotu i da igram protiv Radničkog u Čačku, tako da znam dosta o vašem klubu. Znam i za Jovana Stankovića i za Bratislava Mijalkovića. Mijalkovića, da, koji je svojevremeno bio u Partizanu odbrani. Znam i za Matiju Kežmana koji je jedan deo karijere proveo dole, tako da to je zaista jedan klub, jedan centar koji zavređuje pažnju. Ja vam zaista od srca želim da vratite u staru slavu i da nađete svoje mesto u srpskom fudbalu. Borite se, nastavite, nadamo se da će biti bolje. Sve najbolje vam želim i čuvajte se. Hvala, pozdrav, prijatno. Prijatno.